Odlučio sam da se danas zvučno izolujem kako bih video koliko bi moj život izgledao drugačije. Ovo je takav tip, zašto imam osjećaj kao da čujem samo 1%, jako, jako malo čujem. Mnogo je trip. Tipa, čujem samo autobus, neko više da osjeti. Imam osjećaj kao da ga čujem kroz kosti, neko kroz uši. Tako to ima smisla. Wow. Krećemo na prvi test. Vožnja auta. Imamo jedan problem, toliko mi je vruće. Ove slušalice me greju ko pečka. Prva stvar koja mi zanadile, ja sam mislio da neću ništa čuti. Međutim, samo određene stvari čujem ekstremno dobro, a to je moj glas kada pričam i kada dišem, jer ti ne čuješ ništa osim svog disanja i svog glasa. Jer to ne mogu da začepim, jer to čuje se kroz koste i kroz glavu. Znači, ne mogu to da izolujem. Ali spolja, sad vozim auto. Znači, gledam ono 20 auta i ono svi prolazi ispred mene, ništa ne čujem. Jedino što čujem je moj auto, ali nije kao da ga čujem, nego kao osetim vibracije kroz tijelo, jer znači, sedim u auto. Inako je, veoma je dubok zvuk, inako, trip je. Zdravo. Jel vruće? Da. Evo. Hvala, živjeli. I meni pa to. I tebi isto? Evo i tebi. Hvala. Ajde. Ovo mi je baš bio trip. Ništa ih nisam čuo. Wow, koji trip. Če znao, dao sam jedna djevojčica pare, drugo nisam dao. I sam pogovor tela, iako nisam čuo šta mi je rekao, znao sam da i ona isto će para. Što tiče vožnje, nemam nikakvih problema. Shvatam da je dosta toga vizualno. Ono, pratim znakove, semafore, pratim ostala auta. Nemam nikakvih problema. Baš je ono, lako je. Čak i ne vidim toliko neku razliku. Iako, moje auto je onako, recimo sad sam baš čuo kako sam prešao preko, onako osjetio sam u telu. Baš triper, ne čuješ, nego onako ostiš kao kontakt. Nemam da objasnim kakav je osjećaj, totalno je drugačije. Sam sam očekivao da ću, da neću čuti ništa. Totalno sam zaboravio da ne mogu sebe nikako da izolujem. I ono, sebe savršeno čujem. Ali, recimo sad došto nisam skonta, bio mi upaljen žmigavac svo vrijeme. Uopšte, nisam skonta. Inače bih ga čuo. To je izgleda jedini problem za sada s vožnjom, moram da gledam da mi je upaljen žmigavac ili ne. Ovaj eksperiment sam odlučio da uradim kako bi više bio zahvalan za stvari koje imam. Jer svi znamo da pravo vrijednost shvatiš tek kad izgubiš tu stvar. Već smo snimili ceo dan u mrklom mraku i taj dan mi je pruži iskustvo koje ću nositi sa sobom ceo život. A sada hajde da vidimo na koje probleme ću naići danas. Zadovoljan sam. Daj mi. Hej, ljubavi. Ja snimam onaj video kada sam gluv. Ja ću sada biti sa autom ispred stana pa možemo ići. Okej. Baš, čekam. Nadam se da si me čula pošto ja tebe ne čujem. Ajde, volim te, čao. Okej, ovo bio trip, ništa i nisam čuo. Da. Šta, aj gaš ponovo. Rekla sam te na telefonu, volim te. Malo lako otvaraj, usta jače. Rekla sam ti na telefonu. Vodili smo pse kod veterinara. Kao što možete pretpostaviti, Goca je odradila većinu pričanja. Ako mi jedna stvar ne fali u ovom izazovu, to je zvuk ovog lika, ovog napornog lika. E, biži. Biš kući. Žela sam opravom u sljedećoj stvari koja je ono ključna za moj život, a to je ovo, klipovi, snimanje klipova i YouTube. Da li bi ja mogao biti YouTuber kada ne bi imao sluh? Sada ću snimim video i da ga izmontiram bez slušalica, či bez da koristim zvuk. Da li uopšte mogu bilo šta da napravim da je i ole zanimljivo i da ima smisla. Tako da, to će biti jako zanimljiv izazov, a na kraju će moja žena Goca da oceni da li je video dobar ili ne. Ovo je bilo tako čudno iskustvo. Sad sam izmontirao video, znači nemoj da vam opišem koliko mi je bilo teško. Izvodljivo je, ali je bilo jako teško. Kada bi izgubio sluh, ne znam da li bi bio YouTuber. Baš je bio zanimljiv izazov, ako baš si iznenadio. I da čekam da vidim kako će Goca da reaguje, da li smo što dobro odradio. Mislim da je dobro, ali sad ću da vidim Gocinu reakciju. Kakav je osjećaj? Ulazne informacije mozga izgledaju ovako. 80% je vid, 10% je sluh, a ostalih 10% čine dodir, miris, ukus i ostala čula. Kada eliminišeš zvuk, imaš osjećaj kao da bi vid popunio tu rupu. Međutim, nije takav osjećaj. Ja imam osjećaj kao da mi fali 30%
informacija iz sveta. Verujem da kada bi duže vremena bio bez sluha, da bi se moj mozak navikao i da bi došao neki novi nivo realnosti, ali sada baš ostim rupu. Recimo, ja imam devijaciju nosa, često mi se začepi pa nemam miris. To čulo me najviše fali kada jedem. Nekako hrana deluje manje ukusna. Ali kako nemam sluh, ostim mnogo veću promenu u životu. Baš me zanima koliko je bilo teško da se ovo izmontira. Ja baš je kada jako brzo je stripujem ili je bilo brzo? Nije baš do... Ja nisam skontala da si to montirao bez... da ne čuješ. Ja uopšte nisam skontala da si ovo montirao s tim slušalicama. Savršeno, brate, nije uopšte ko da nisi sa slušalicama. Savršeno je? Da, da. Gleda sam da sve bude da iz prve kažem dobro. Ti u programu vidiš zvuk. Čitao sam usta i stavio sam titlove. Ali znaš kako je teško. Možda zamisliš da bez zvuka montiraš klip. Pa. Ali što ja sam dodao muziku i sve sam da, dodao. Da, nice. Jako teško, brate. Nice. Dok god se sprema ručak, ja želim da radim nešto što najviše volim na cijelom svijetu. Želim da probam jedna od mojih omiljenih stvari, a to je da gledam film. Kakav je osjećaj gledati film bez zvuka? Ja sam mislila da ćeš gameovati. Znam da na Netflixu ima subtitlova za ljude koji ne čuju, tako da gledat ću La La Land. To je inače film koji mnogo zavisi od muzike. To mi je jedan od omiljenih filmova, ne znam kako ću sad reagovati na njega. Ljudi moji, ovo je strašno. Gledam prvu scenu filmu, nešto pleši, pevaju na autoputu. Tek sada shvatam koliko filmovi se oslanjaju na zvuk. Mislim, ja sam to već znao pre, zato što... Inače, ja kad montiram svoje klipove, ja baš puno vremena posvetim muzici, odabiru muzike, zvučnih efekata, kad se završava, kad počinje pesma i tako dalje. Ali nikad nisam razmišljao o tome koliko je lošije bez zvuka. Ovo mi je možda čak i najveći šok. Ovo mi je takav tip, sad sam upravo skontao da ono, to je to, znači ono, ne mogu ni da slušam muziku onda, ne mogu slušam audio knjige, podcastove, tipa 90% YouTube klipova koje ja gledam kao da on ima neke titlove za ljude koji nemaju sluh. Ja sam uvijek kukao kao ono, ja sam visoki, ono, svet nije napravljen za visoke ljude, tako kad sednem u avion ili autobus, ono, ne mogu da sednem nigde, razumeš. Brate, svet nije napravljen za ljude koji nemaju sluh. U čoveče, ovo je baš tip. Sada bih želeo da radim nešto što ne zahtjeva moj sluh. Joj, smorio se živ, ljudi. Crtam već satima, niti mi se sviđa šta sam nacrtao. Ono, tako malo lenim, pošto mi sve tiho, tako brzo zaspem, pa sam drema, ko znam koliko putovica me neće glavo, ali dosadno mi, nijem što da radim. Ne mogu gledam YouTube, ne mogu gledam filmove, ne mogu da montiram, ne mogu da... Smorio se. I odlučio sam da malo jedem slavovi. Što se tiče hrane, to nijedno čulo mi nije zakazalo. Neke stvari koje sam skontao danas, šta mi je onako najviše falilo, šta mi je bio problem. Prvo da razumeš ljude. Ono, to je logično. Čak i moju ženu s kojom svaki dan pričam, ono, jedva sam uspio išta da je razumem. Nešto što nisam očekivao, to je da se nekako trzam se, ne znam kako da objasnim. Šetam na ulici, danas se puno šeta, pošto mi je bilo jako smor, šetao sam 15.000 koraka već. Sad sam došao opet da se šetam, ne znam ništa radim. A onda kad se šetam, ne čekam i neko iza leđa. I ako neko ide brže, je kuleti pored mene, znači on trgneš se, brate, ne čuješ ga zašto nemaš osje, ti neko dolazi s leđa. Mogu samo zamislim neke probleme kao što su lupama. Na željezničkoj stanici, ono na kolom koloseku je voz. To uvijek je javio na onom razglasu. Gledam tam neki polugluvi ljudi, ako imaju one aparate koji im pomažu da čuju, tu samo moraš nositi baterije. Ne znam koliko to može biti komplikovano, iskreno. I sad im još malo se prošetam i ne čekam, ono, da doživim to, da ponovo čujem. Plan mi je bio da izdržim dok ne padne mrak napolje, iako sam već smrkala, sad je negdje oko 8 sati, počinje jako da me boli levo uvo. Kad progutam ili kad god štucnem ili tako nešto uradim čudno, onako baš me probada. Nisam ni gledao koliko uopšte zdravo nositi ove čepove za uši, zašto ja ih nosim već ko za koliko sati, ono, jutro se više od 12 sati ih nosim. Malo da skratim ove izazove i ne vidim neku pointu da ga produžavam još više. Oh.
Znam da je jako bučan, možda ne bi trebalo da snijem ovde svoje utiske. Nikada mi nije ovoliko falio zvuk gužve. Znači, preporodio sam se. Dobar, ja ću se da ponovo čuti. Srce mi se ubrzalo kako sam skinuo ovo iz ušiju. Tako sam se osjećao, ono ponovo živim, brate. Wow, ovo je tripe. Dosta su mi smetali, baš mi je bilo bolno da nosim ovo. Ištim, ako imate ideje za neke slične eksperimente, šta je mogu da radim, da steknem neko novo iskustvo. Jer ovo je dosta ono normalan život, samo da sam sebi nešto ovako napraviš. Jedan običan dan ti postane ono dan koji ćeš stvarno pamtiti. Tako, pišite mi ako imate još neke ideje za eksperimente. Nadam se da ste uživali. Vidimo se.